znači, što se tiče situacije generalno strnih žita i uljane repice, s obzirom da to manje više sve bilo odrađeno na vreme, jesen je bila približno idealna, zima je bila, znači, blaga, nije bilo neki specijalne, znači, iznjenja, a biljke su ušle dobro pripremljene, znači, ovaj u zimu, je, može se reći, odlična. Tako da, sada trenutno kako stvari stoje, na većini njiva treba računati na neke maksimalne prinose za datu godinu. Vidjet ćemo, dosta se priča o prezimljavanju ovih štetnih organizama raznoraznih. Recimo, u odnosu na neke ranije, znači godine, ima prisustvo tih bolesti štetočina, ali to nije u tolikoj meri. Narednih mesec, dva će se pokazati. Što se tiče crvenjenja, žućenja, uljane repice, manje više situacija slična kao i ranije godine. Na onim parcelama gde nije data adekvatna količina osnovnog, znači, đubriva, gde ima strukturni poremećaja, pa kore nije mogo redovno da se razbije zbog nekih sabijenih, znači, slojeva, se sada javljaju, znači, ovaj te manifestacije. Na osnovu nekih ranijih iskustava sa adekvatnom prihranom i zahvaljujući što je uljana repica dosta plastična kultura, na većini parcela to će jeste se odraziti na prinos, ali u minimalnoj, znači, ovoj meri. Ne treba da se plaši? To ću da kažem, znači, mislim da nema razloga za strah, jer i tamo gde je dosta to loše, znači, izgleda, doneće u najboljem slučaju neki donji prosječan, znači. Prihranu treba nastaviti? Pa prihranu ko misli da radi sa ureom, po nekim, jeli, matematikama i vremenskim prognozama, znači do 15. februara još nije kasno, posle toga nema smisla zbog tog perioda transformacije.